takve izjave, ma od koga da dolaze. Svakako nisu dobre i birat ću reči, ali veliki Anton Pavlović Čehov je govorio, kada imate pušku okačenu na zid u prvom činu, uvek u trećem činu ta puška opali. Mi sada u ovom drugom činu moramo da uradimo sve da svaku pušku sklonimo iz predstave i da svi moraju da razumeju, Srbija će da uradi sve da do narušavanja mira ne dođe. Treba prezati od ljudi koji lako kače pušku o rame i to nikada nije dobro. I moja poruka da Republika Srpska neće nestati je, čini mi se, veoma jasna i vrlo snažna, a i u skladu je sa Dejtonskim mirovnim sporazumom. Drugo je to što ja ne volim da se busam u junačka prsa i ne volim da bilo kome pretimo i ne volim da bilo ko razmišlja o ratu i meni je danas važno da vam se pohvalim da mislim da smo završili posao oko izvoza govedine i mleka u Bosnu i Hercegovinu. To je ono što je za nas bitno, to je ono što je za nas važno, to je ekonomski napredak. I još jedan put da vas podsjetim da je Srbija danas zemlja koja ima suficit u trgovinskoj razmeni sa svim zemljama Zapadnog Balkana. To je nešto na čemu treba da gradimo svoju budućnost i zato nam je mir preko potreban.